Ćao drugari, ajde da vidite gdje smo ovdje na Vibrano smešteni. Ovo je naša lepa kućica, broj 137. Za početak, vidi, nismo bacili džubre juče. Odmah smo počeli da prljamo. E, ovo je naš skromni dom ovdje u Londonu. Ovdje gore su spavaće sobe, to baš i nema potrebe da vidite kako izgleda. E, ovdje nam je lepo dnevni boravak. Još uvijek nismo stigli baš to da onako obiđemo, lepo doveremo kako treba. Ali vidim da ćemo onda provodimo najviše vremena. Ovo je naša kuhinja, dnevni boravak. Ovdje pravimo strategiju za šta ćemo da radimo. I imamo bašticu jednog jako, jako lepo dvorištance. Ovo je stoni tenis. Još uvijek nismo stigli da ga rasklopimo. Jednog je koš tamo pozadi to i jedva čekamo da krenu olimpijske igre, ove naše, na ovim terenima. Vreme je, kao što vidite, potpuno onako jesenje po mom ukusu. I pravo da kažem, u stvari, evo, koji nam je ovo Wimbledon? Šta smo govorili? 12, 13? Tako nešto. 10 je tebi. 10 je tebi, dve meni je 12 ili... Da, mislim da je 12. Razno razne smo smešte imali. Išli smo po luksuznim hotelima, po manje luksuznim hotelima. E, a ovo drugi put da smo uzeli ovako kuću, jednu blizu Wimbledona, i to nam je ubedljivo najbolje. Zato što, ajde vidimo stvari to, tačno da izađemo napolje i da vidite gdje smo tačno. Ja mislim da nam treba, koliko nam treba do Wimbledona? Jedno 10 minuta, 15 minuta pješaka, ali lagano, onako lagano hoda. Izvolite. Dobro, preživili smo. E, to je parkić kroz koji ćemo da prođemo i eto, bukvalno 10 minuta i idemo tamo i kada dođemo tamo, vidjet ćete gdje smo tamo. A evo nas sad i na centralnom terenu. Završio Novak meč, to sam iskomentarisao, sad čeka Marija Basilašvili, ali sad devojke Kvitova i Stevens treba da igraju. Ovo je naša kabina. E, vidio? A pa ovo neće moći. Pa to ne može. Ovo je nekada bio... Ovo je nekada bio wow, a sad smo mi wow. Evo ovako, izvolite u naše carstvo. Ovo je jedan deo našeg... Ovo je spavaće sobe. A ovo je dnevna soba. U stvari, kuhinje. Ovdje se radi sve, ovdje se jede, ovdje se pije, ovdje se... Evo, imamo neke kukise. Ovdje je mjesto, dakle, gdje ja zapravo provodim veliki deo svaki put kad sam na Wimbledonu. Evo, danas ću konkretno biti jedno 6 sati sigurno ovdje, samo da radim mečeva, dva meča. I generalno odavde se, dakle, komentariše, odavde se montira, tu Kole ove sedi i šalje što treba da šalje za Beograd i kome treba da šalje za Beograd. A mi odavde radimo i evo ja sad, evo malo bacim pogled na Mišu, na Krajinovića, evo sa Bagnesom, Argentinac nešto svađa, kaže lupi mi bananu, a ovdje Tiafo igra sa Cicipasom i ako sam dobro video, nešto je u ozbiljnom problemu Cicipas i ako je to stvarno tako, evo da vidimo kakvi smo sa ovdje live scoresom. Ako je to stvarno tako, jeste Tiafo servira za drugi set, onda Ivane, onda si ozbiljno pogodio. Ja sam u fazonu da će Cicipas da dobro dogura, ali evo Tiafo servira za 2-0. Tako da možda prvo onako ozbiljno iznenađenje je tu pred nama. Nema masku. Niko nema masku. U stvari ne baš niko, ali niko na tribinama ne nosi masku. Ovi ovdje su stvarno jako, jako čudni. Dakle, toliko neke procedure. Zapravo hoće da vam uzmu pare. Dakle, to je sve što radite, samo da vam uzmu pare. I kad uplatite paru, uopšte nije bitno šta dalje radite. Mi smo kao u nekom karantinu 5 dana. Sa tim što, eto, juče prvi dan mogu da kažem javno da smo taj karantin prekršili. Pa sada ako ovi vlasti Velike Britanije gledaju ovo, mislim, Kostiću, nek nas hapse ovdje baš je. I to bi bilo, novo iskustvo, tako je. Tako da nema ove veze, ljudi napolju dok se šetaju, neko ima, neko nema maske, 50-50 otprilike, tako nešto, da. Ali ovdje, ako ste gledali ovaj danas mečeve, na tribinama skoro bukvalno niko ne nosi, osim oni koji su naravno prosto
imaju potrebu. Ja sam malo upozorio na strana Stewarta. Stewart je upozorio, da. Ali jedini koji, inače, stvarno nema, uopšte se ne obraća pažnje o tome, baš onako nikako. Tako da ne znam šta da vam kažem, eto, to je u principu to. Evo, dole su ovi Kvitova i Stevens, evo, polako su izašle da odigraju meč, samo što nisu. Imali smo mnogo raznih problema kako smo došli ovde. Na neke smo navikli, na neke nismo navikli, stalno izmišljaju neke nove. Sada, kažem, zbog ove COVID procedure su onako sasvim je sve drugačije. I vrlo, vrlo smo umorni, uvek tako bude, ne kukamo, da ne bude da kukamo. Ok, super što smo ovde, ali stvarno se onako prilično raspadamo od posla. Tako da to bi bilo to. Ja znam da ste u dobrim Ivanovim rukama i da uživajte, postavljajte pitanja Ivanu i mi se vidimo se zapravo za dve nedelje. A oni tamo ponedeljak ćemo opet da se javimo na ovaj način. Ajde, ćao.